Dobroveče. Na početku pandemije COVID-a kineska vlada saopštava da je poverenje građana u državu 98%. Da li su ovi podaci realni? Ako uzmemo u obzir da se građanima manipuliše putem medija, korišćenjem ličnih podataka ili vrednovanjem ponašanja preko poena koje se unose u socijalne karte. Da li će društvo u kojima živimo postati toliko kontrolisana da će državne institucije više znati o nama nego mi sami o sebi? Kako se zaštititi od kamera, korišćenja biometrijskih podataka ili programa veštačke inteligencije i da li je neophodno toliko prikupljanje podataka o građanima? Veruje li država nama i da li mi verujemo njoj? Ovo su samo neke teme koje otvaramo sa gostima večeras. Dobroveče, dobro nam došli. Uroš Mišljenović, organizacija Partneri Srbija. Tu nam je i Nevena Ružić, konsultantkinja za zaštitu podataka i Marko Grba, umetnički direktor Beldoksa. Dobroveče još jednom svima. Marko, zahvaljujući Beldoksu smo dobili pravo na prikazivanje ovog filma, a i publika Beldoksova je nekako iz godine u godinu sve veća i veća. Da li to znači da smo postali svesni značaja tema koje nose dokumentarci ili da se dokumentarni film promenio? Rekao smo pre emisije, kada gledamo igrani film, to je umetnost. Ovo je ipak život. Jedno i drugo je umetnost, samo drugačiji način da se ispriča priča. Naravno da je igrani film, ali u igranom filmu imate glumce, potpuno drugačiji produkcijono ili koncept kako nastaje u filmovi, ali u dokumentarnom filmu ono što je meni bitno je to što, zašto mislim da je dokumentarni film bitan za društvo? Zato što na neki način osvetljava neke tačke koje možda nismo bili u prilici uopšte da razmišljamo o njima ili na neki način ukazuje na probleme. Kvalitetna dokumentarna scena bi bila preduslov za zdravo društvo. A nije tako bilo, pa eto da posle pređemo i na ovu temu koju nam je film otvorio, nije tako bilo pre možda 10, 20 ili nešto više godina, dokumentarni filmovi nisu bili, ajde upotrebujem taj izraz, toliko popularni, nisu privlačili toliki broj opšte neke publike. Pa da, mislim da tu ima više nekih faktora koji su doveli do rasta popularnosti dokumentarnog filmu. Jedan od njih je sigurno digitalizacija koja ima dobre i loše strane, o kojima ćemo pričamo sada. Digitalizacija je unela tu neku vrstu demokratičnosti što se tiče produkcije dokumentarnih filmova. Jer danas je mnogo jeftinije za mlade autore da snime film nego pred 30 godina. Mislim da je taj tehnološki bum doprinio tome da više ljudi snima filmova i onda kad imate više filmova u ponudi, naravno da će biti više i dobri. Ali imam veću svest o tome, šta možemo da kažemo, to je većoj društvenoj angažovanosti dokumentaraca, o temama koje otvaraju. To je isto jedno od ključnih pitanja kojima se mi vodimo kada biramo filmove za Beldoks. Recimo, da to bude balans između umetničke vrednosti, koja nesporno mora da postoji da bi se film prikazao, i teme koje obrađuje istinu koju nekako postavlja, pokazuje kroz film. Tako da ovaj film o kome ćemo pričati, ne samo o filmu, proširit ćemo temu, naravno, Total Trust je bio prikazan prošle godine u okviru selekcije koja se zvala Budućnost slobode ili The Future of Freedom, koje i svi filmovi unutar te selekcije su se neki način ticali tog pitanja šta dalje, šta u budućnosti, šta nas čeka, kakve sve probleme i u iskušenja može da dođemo kao društvo. Tako da tako je počelo. Budućnost slobode nije baš neka budućnost i nije baš neka sloboda ako se vodimo ovim primerom koji smo videli u filmu, ali na svu sreću ja se nekako nadam da neće se proširiti na sve zemlje svete. Ili nekako niste sigurni da neće? Pa ja mislim da su to neke vrste pandemije. Znači, to su isto pandemije, to su isto ideje koje su sjajne ukoliko primenjujemo na drugim, ali nije u redu ukoliko primenjujemo na nama. Mislim, ja bih mogla da zamislim da bi mnogo političara ili uopšte društava, vođa ili kako god, bili baš zainteresovani da imaju tu tehnologiju, dokle god se ona ne primeni na njih. I to jeste problem kod ljudskih prava. Mislim, neko bi ih kršio, ali samo da nisu njegova. Ali ta granica se vrlo lako pređe. I ovo što ste vi rekli,
da je ta tehnologija, između ostalog i ovde vidimo tu tehnologiju koja ima dvojaku funkciju. Naravno. On je uz pomoć tehnologije uspeo da pošalje neku i poruku. Mislim, dok pričam sam se prisjećam tih scena filma, oni su sve vreme to snimali zahvaljujući tehnologiju, bez obzira je li na taj kraj koji nije srećan, ali mi zapravo ne znamo kakav će da bude sudbina tih pojedinačnih, ljudi koji su zatvoreni, pojedinačnih života, mislim, kraju. I koji je efekat? To je ono što zapravo mi podcenjujemo moć takve demonstracije sile, to je ta autocenzura. Mi zapravo to ne možemo da merimo. Mi možemo da nabrojimo broj ljudi koji su uhapšeni zbog nekog aktivizma u ovoj ili onoj zemlji. Uzeli smo Kinu kao primer. Možemo da izmerimo broj godina, dana koliko su proveli u nekim nehumanim uslovima bez porodice. Ali ono što je problem, mislim, što je inače, bez obzira koja je država i kakva vrsta cenzure u pitanju, jeste što mi ne možemo da izmerimo koliko se ljudi suzdržalo od izražavanja svog mišljenja. To je ono što, mislim, je zapravo po meni, sad iz ugla ljudskih prava, meni je najveći rizik i to da se mi na kraju sami sebe sprečavamo da budemo ono što jesmo. Kao u Kini videli smo u filmu, ne smete da mislite nešto drugo što partija ili država ili zvanično nije servirano. Tako je. Mislim, to je... Da li ovaj procenat od 98% zapravo pokazuje taj stepen autocenzure? Ne postoji država koju građani potpuno veruju. To je utopija, mislim. Ne postoji savršena država, mislim. Pa, kako bih rekla, 90% poverenja u samog sebe baš nemamo, jer kamo li nekog drugog. Mislim, to je nekako ljudski. Ali ovo što sad govorim za neku tu autocenzuru, na primjer, često smo pričali, mi svako malo napravimo neki priču i nekako se možda skandalizujemo, sve vreme je to prisutno u našim društvima na ovoj ili onoj razini. I onda smo imali situaciju sa Brexitom ili sa izborima u Sjedinjenim Američkim Državama, upotrebom Cambridge analitike, kako se to uticalo. I šta je rezultat bio toga? Mislim, ta istraživanja uvek mogu da pokažu kao ovo istraživanje, 98% pitanje, koje je istraživanje, koja je metodologija, koji je uzorak i tako dalje. I slično tu, mislim, argumentaciju možemo da koristimo da osporimo ili podržimo neko drugo istraživanje. Ali ovo istraživanje za koje ja mislim da je pouzdano, ali to sad stvarno ne mora da bude tačno, jeste da se nakon te Cambridge analitike jako veliki postotak ispitanika suzdržavao da bilo šta objavi na Facebooku ili bilo kojoj društvenoj mreži, upravo polazeći od toga da to možda bude iskorišćeno na ovaj ili onaj način. Od poslodavca do prijatelja, pa mislim do neke države, jeli vlasti, organa, vi ne možete dobijete posao ukoliko se ponašate na ovaj ili onaj način. I to je sve ono što smo mi mislili da baš internet ne donosi. Mi smo mislili da internet donosi pluralizam ideja, da donosi nama mogućnost da kažemo šta mislimo i budemo ono što jesmo. I sada se, evo sad, znači od te 57. godine kad počinje priča o, mislim, razvijenju mreža, evo sad 2024. mi zapravo shvatamo to možda i nije tako. Ali to nije jedina tema, jeli, gde smo mi bili egzaltirani kad se pojavila i onda sad krećemo da se suočavamo sa realnošću. Da nastavimo ovde gde je Nevena stala, da li ima uopšte privatnosti na mrežama? Da li može biti? Ima nešto privatnosti, ako tako mogu da kažem. Znači, nije suspendovana. Mislim, umemo iz razloga obazrivosti da kažemo nema ni malo privatnosti, iz razloga što nam je važna privatnost, ali ni to ne bi bila tačna ocena, jer... Samo kad bismo zamislili sve te mreže bez privatnosti, mislim da bi to bilo ipak drugačije od ovog kako je sada. Ako mogu da se vratim na taj procenat od 98%, mislim, tu ima dva nivoa. Jedan je prvo taj isto istraživanje, ako je tako zaista sprovedeno, verujem da je sprovedeno tako da skenira jedno pažljivo negovano raspoloženje javnog mnjenja koje je podložno vrlo, odnosno izloženo indoktrinaciji. Dakle, naravno da ako nemate suprotstavljene stavove, politički pluralizam, slavljenje 100 godina jedne vladajuće partije, odnosno u većem delu vladajuće partije, znači, jednostavno, to se onda vrlo pažljivo gradilo da se suzbije politički pluralizam da bi se došlo do tog procenta od 98%. Tako da,
čak i ako je realan, ne znači da je zdrav i organski, ako tako mogu da kažem. Ali meni detalj u filmu kada znači, otac uhapšenog advokata, sin mu je u zatvoru, a njemu je partija važna i on ne može da se suprotstavi stavima partije. To dosta govori indoktrinaciji. To je jedna jaka identifikacija. To je deo identiteta, očigledno. Dakle, sa delom identiteta je jako teško raskrstiti. Čak i ako je drugi deo tog identiteta ovaj porodični. I verujem da su to vrlo jake unutrašnje bitke u takvim ljudima, ali oni govore upravo o tom nivou indoktrinacije i možda i naučeno i bespomoćnosti, ako tako mogu da kažem. Ja stvarno verujem da samo izloženost različitim kritičkim razmišljanjima i pogledima po istom jednom pitanju, suprotstavljanje stavova i diskusija i ono jednak pristup svim ono prostorima da se iznese drugačije mišljenje, jedino što može da preokrene tu jednoobraznost u društvu. Mislim da nema drugog recepta. Pa makar se i grešilo nakon što se eventualno neko drugo mišljenje formira u javnosti, pa će sledeće mišljenje opet da prevagne, ali sve dok se ono odvija u nekom prostoru gde postoji takmičenje slobodnih ljudi u razmišljanju. Za početak pustiti ljude da misle. Tako je, to je neophodno preduslov, da. Ili da se izbore ljudi za to pravo. Dobro, Marko, ipak nije ovako kod nas. Kaže, nevjerojatno da je to neka vrsta pandemije i da će se verovatno taj stepen kontrole, sad ne mogu da pričam ono što vi mislite, vi ćete sad reći, samo pita Marka, ne možemo da zamislimo još uvek situaciju, ne kažem u Srbiji, u Evropi, da neko stoji u kvartu i beleži kada smo izbacili smeće i da kaže danas ste zakasnili. Jer to je prosto jedan nenormalan pritisak u kojem čovjek treba da živi. Pa dobro, da, meni je to nekako nezamislivo potpuno. Ali ne možemo da znamo šta nas čeka u budućnosti. To je, kako bih rekao, ne mogu da kažem da sam neki pretjerani optimista kada gledam u budućnost, zato što mi se čini da nekako mi kao vrsta zapravo, kao društvo, nemamo neki preveliki potencijal da slušamo jedni drugi. I da iz tog slušanja možda izvedemo neke zaključke ili da promenimo mišljenje, na primjer. Ja se i dalje trudim jako, da budem jako strog prema sebi i da ako čujem nešto što se ne poklapa sa mojim stavovima, a mislim da je logično, da ima neke logike, sam spreman da revidiram stavove i da mislim, i smisao Beldoksa, celog kao festivala dokumentarnog filma je da tu dolazi publika koja će prisustvovati debatama nakon filmova, koja će sučeljavati stavove, koja će to na neki način ti za ovih 7 dana doći do nekih informacija, ući u 7 dana koliko traje festival, ući u te neke druge svetove, vidjeti šta su rizici koje jedno društvo može da upadne, šta su recimo neki pozitivni aspekti nekog društva, jer nisu svi filmovi koji dođu kod nas distopični, bude tu i nekih zanimljivih stvari sa druge strane, pozitivnih primjera. Tako da mi se čini da iz tog problema o kojem govorite možemo da izađemo samo edukacijom. Mislim, dosta je čudno kako je ovaj film i snimljen zapravo. To mi se postavilo kao pitanje. To je ono što ste vi rekli, da tehnologija ima pozitivne i negativne aspekte. Tako da to kako je snimljen je zaista... Ima još primjera. Htio sam da kažem, nisam htio da upadam u reč, ali u tom programu Budućnost slobode, ako mogu samo minut, ja? Prošle godine je bio film 20 dana u Mariupolju od Mstislava Černova i on lično je pričao na razgovoru. Nije bio prisutan u Beogradu, ali sam slušao razgovor online. Je pričao kako je, dakle, to je film koji je ekipa Associated Pressa se zatekla u Mariupolju tokom opsade. Nisu mogli da izađu. Da, pustili smo, dali ste nam taj film. Tako je, da. Ali eto, da još jednom samo sinopsis kratko. I uglavnom, oni su tu bili tokom opsade i dok ruska vojska nije ušla u grad. I oni su napravili neki materijal koji niko nije napravio. Da nisu oni konkretno bili tu u tom trenutku, niko ne bi mogao da vidi. Tako da je taj film s te strane pokazuje koliko je kamera u stvari jako oružje jedno za raskrinkavanje ili nekih nepočinstava koje se dešavaju. I onda je on je izašao iz Mariupolja tako što je sakrio hard diskove ispod sedišta svog u kolima.
on bio sa još jednom članom ekipe. I uspeli su da prođu te neke checkpointe, sva sreća nikog nije. Da nisu našli, da. Da nisu našli, ali dva dana nakon njih je jedan litvanski reditelj koji je inače dobio nagradu na Beldoksu u 2010. gdje je upucan, ubijen, streljan u stvari, nije slučajno. Znači su naši materijali. Kaže Marko, kamera je jako oružje što nam otvara zapravo temu. Da li to oružje može biti, kako da kažem, upotrebljeno protiv nas građana? I da li je potrebno toliko kontrolisati građane? Mislim, ja sam inicijalna osoba koja baš nekako nije baš prijateljski nastrojena prema kamerama. Mislim da mnoge stvari, mislim da ne postoje stvari koje treba da ostanu nepoznate. A drugo, mislim, iz ugla razvoja ličnosti, ako smo stalno pod prismotrom, mislim, ovo što sam spominjala, autocenzura, zaista mislim da je to važno da nekako podvučemo zašto je taj kontinuirani nadzor opasan i intruzivan, ne samo za privatnost. Privatnost će se ispostaviti kao neko sekundarno pravo. Mislim, kad smo mi pod kontinuiranim nadzorom, mi ćemo se suzdržavati od govora, jeli, od nečega da izjasni. Mi ćemo se suzdržavati da odemo na neko okupljanje, da se krećemo negde. Između ostalog, Narodna Republika Kina je imala primer upotrebe tehnologije prepoznavanja lica, znači opet kamera, kojim se targetiralo manjinsko-muslimansko stanovništvo. Ujguri. Da, tako da je i sloboda veroispovesti je ona ugrožena. Vi ako imate kameru koju ste postavili u nekom radnom prostoru, svakako će uticati na nečiji dostojanstven rad. A to je opet jedno od ljudskih prava. I šta ćemo mi raditi? Jeli, mi ćemo se uklapati. Mi ćemo postati isti zato što mi ćemo se uklopiti u neki šablon da ne bismo štrčali. Ali mislim, baš smo pričali malo pre emisije. Ovo društvo ne čine ljude koji, odnosno napredak nijednog društva ne čine ljude koji su se uklopili. Napredak društva čine upravo oni koji se nisu uklopili, i to od malene. Ako mi ubijemo to od početka, jer smatramo da to treba da se đubre izbacuje u određeno vreme, što je možda banalni primer, da se pas šeta isključivo na povodcu, jeli, i do toga da se uvek peva ista pesma, da se uvek isto misli. To je ono što, mislim, ovo što ste vi rekli, promenite mišljenje. Mislim da je to zaista jedan sjajan doživljaj, da vi možete da kažete ja sam imala argumentovan stav i sad sam ga promenila zato što sam usvojila argumentaciju. Pa, mislim, to je nešto zapravo jedna od najboljih stvari koje može da vam se desi. Jeste da ste promenili stav za koji ste mislili da je argumentovan, zato što ste nakon toga što ste promislili, razmislili, rekli aha, pa dobro, znači to nisu ti argumenti, stoje ovi više, nisam to uzela u obzir. Mislim da je to, mislim, ili možda utvrdite svoj stav. Ali ako mi ne razmenimo to šta vi mislite, šta ja mislim... Što svakako nećemo činiti kad smo pod nadzorom. Tako je. Ali ono što je meni opet kontradiktorno, ali to samo dokazuje o tome kako funkcioniše taj nadzor, jeste što za druge teme koje su uslovno rečeno manje važne, mi ćemo imati milion različitih stavova. Evo sad recimo, na primjer, od rođenja deteta. Ja mislim da ne postoji jedno pitanje u vezi sa vaspitavanjem ili odrastanjem deteta da ne postoji barem dva oprečna stava i nekoliko varijanti između. Primjer, da li se pije voda, ne pije se voda. Da li se ne znam, nosi, da li se ne nosi. Ali to su banalni primjeri. I ako mi u tome, da ne pričamo o sportu, imamo toliko različite stave, kako je onda moguće da nemamo u nekim društvenim temama različite stave? Prosto nemoguće, jel? O nebezbednim temama. Pa, upravo to. To je to. To je taj osjećaj. Znači, ja imam osjećaj da ako ja o toj temi nešto kažem, ja ću trpeti posljedice. Eto, mislim. Ali nije, kako da vam kažem, bili su ljudi na protestu pa su bili brojani. I sad, da li je taj broj tačan ili nećemo ni raspravljati? Tako, mislim, to i ne možemo da utvrdimo. Ali sama činjenica da vas neko broji dok ste na protestu, pa vam posle traži ličnu kartu, ako vi protestujete izražavajući neko svoje građansko potrebu da zaštitite neko svoje pravo, a ne rušite poredak nasilno. Pa to je upravo ovaj primjer što sam rekla, da kroz ugrožavanje privatnosti mi dođemo do drugog efekta, to je ugrožavanje neke druge slobode. A to je to sloboda okupljanja. Znači ja neću, ja ću odbiti. A to da li nešto ugrožava ustavno tvoj poredak ili ne, mislim čisto onako kao neka trivija.
svojevremeno je jedna od prvih udruženja građana koje je bilo u Republici, u stvari u SFRJ, bilo proglašeno kao neustavno, a to je bilo udruženje, mislim, jedan od članova je bio sada pokojni profesor Vojin Dimitrijević ljudskih prava, to je bilo udruženje za ukidanje smrtne kazne. Zato što je smrtna kazna bila... Znači, to je opet konstrukt. I sad mi pričamo, mislim, se izvinjam, možda sad zauzimam tu sa temu, mi pričamo o zaštiti privatnosti, ali moramo da razumemo da je privatnost kao koncept potpuno drugačija u Narodnoj Republici Kini, Evropi, mislim, koje mi pripadamo kao ljudsko pravo, Sjedinjenim Američkim Državama gde je to potrošačko pravo i nekim drugim državama gde tek se usvajaju reči da definišu pojam privatnosti. I to je ono što isto moramo da... Mislim, na tome se radi. I mi smo do skoro imali da je privatnost samo ukoliko imamo nešto čega se stidimo ili nešto što krijemo. Jeli? To je taj argument. Jeli? Šta vas briga što vas snimaju ako nemaš šta da kriješ? Da, potpuno pogrešno. I da privatnost postoji samo u svoje četiri zida. To da. Je još jedna zabluda, da. A odakle ta potreba da mi budemo toliko kontrolisani? Sad se vraćamo na moj najavu. Da li država ne veruje građanima, mislim, ili kao... To je ona opšta priča, smanjuje se stopa kriminaliteta. Ili imate neke podatke o tome da li se smanjuje zaista usled nadzora stopa kriminaliteta? Tim podacima bi morali da raspolažu oni koji planiraju i sprovode nadzor. I ako morali bi taj cilj da upodobe metodama, je li tako? Dakle, ako pođemo od pretpostavke da je društvo nebezbedno ili da postoje neki segmenti u društvu koji su nebezbedni ili kvartovi ili neke pojave koje su štetne, dajte da vidimo podatke, dajte da izmerimo ne samo trenutno stanje, nego i po tom pitanju od pre 10-15 godina, da vidimo nekakva kretanja, nekakve trendove, pa onda to da uporedimo sa tim merama nadzora koje se predlažu, pa da se vidi je li to zaista neophodno tako invazivno sprovoditi ili se isti cilj može ostvariti nekako malo pitomije, ako tako mogu da kažem, pa onda da prođemo kroz nekakve razgovore, da vidimo da uporedne analize po drugim zemljama, pa onda čak i ako se to jednog dana i krene koristiti, da znamo, da imamo u izgledu, da ćemo za 5 godina ponovo da vodimo razgovor o tome da sagledamo efekte, ali da nam podaci o tome budu dostupni, a ne da se onda razgovor svodi na to je poverljivo, ne možemo da vam kažemo jer bismo opet ugrozili nacionalnu bezbednost ako bismo vam dali te podatke. I onda se tu, dakle, vrtite u jednom začaranom krugu gde vi kao građani nemate dovoljno podataka da nešto preispitate, a država paradoksalno onda nešto krije od nas, jel tako? Iako je početna premisa je građanine, ako nemaš šta da kriješ, što se protiviš nadzoru, onda ispada da ni podaci o radu državnih organa nisu dovoljno poznati javnosti. Ali ovde se zapravo vodi, kad smo počeli razgovor o kamerama i o toj moći kamere, gde god imamo tehnologije. Sad je tu i veštačka inteligencija, da su programi čitave. Svi ti tehnološki proboji su atraktivni. I atraktivni su i za publiku i ljudi u filmu isto govore o tome kako je sad to fantastično. Ja mogu da odem u prodavnicu i sa, ne znam, jednim skenom da završim. Umjesto da potrošim 16,5 sekundi, potrošit ću 2,5 sekunde. To je sad ogroman napredak. I ostalo nešto da se pominje, ali ključna reč je moć koju ta tehnologija nosi, odnosno koju daje onome koje ima. Dakle, i velika mogućnost zloupotrebe. Tako je. Odnosno, čak i one primarne funkcije za onoga koji je uzeo u ruke takvu opremu. Dakle, da ostvari svoje cilje. A da li dovoljno da se štiti? Mislim, da li je dovoljno? Da li, ajde, da krenemo odatle. Da li nam zakoni mogu pomoći? Mi donesemo zakon, tehnologija za 2, 3, 5 godine ide napred. Mislim da prosto se više radi o nekom opštem društvenom konceptu šta mi želimo i kuda ćemo ići, nego što nam zakon može zaštititi. Iz tih glavnih usmerenja i naših stavova i vrednosti koje oblikuju to naše željeno društvo, ćemo napisati zakone. Pa će ti zakoni možda u jednom trenutku da budu zastareli, ali nije ni cilj da se to prenormira i da se na svake 2 godine prilagođava novoj optici zakon. Nego da se postave osnovni principi, postulati, pa da se iz njih crpi dalja možda niža regulacija, ima stručnih o tome koji bi govorili, ali ne mora se stalno, kaže se to kasne propisi za tehnološkim razvojem, u redu, ali ako se iz osnovnih postulata slobodnog društva
izvuče, ako se sagleda šta je to neophodan, nužan element jednog slobodnog društva. To znači odgovor na vlast koja javnosti pokazuje šta radi i, da kažemo, nekakva privatna zona nas građana koja je generalno zaštićena. Ako je to nekakva osnovna postavka društva, mi ćemo mnogo lakše nego što mislimo uspeti da uspostavimo taj adekvatan balans, pa i da kad se kaže ajmo da narušavamo privatnost u jednoj maloj porciji, da znamo zašto se to čini i sa kojim efektima željenim. Pa da onda se vratim na početak, da preispitamo da li smo ostvarili te željene efekte, jer ako nemamo takav osnovni princip, onda zapravo obrćemo igricu. Onda, znači, vlast može raditi šta god hoće, tajno, a privatni život građana je ogoljen. O tome je onoliko pisano, ali mislim sada sa ovolikim razvojem tehnologija postaje sve aktuelniji. Tehnologije, da, sad ću vas da pitam. Znači, sad postoje od ove, a verovatno postoje 100 miliona sofisticiranih od ovog deep fake-a gde mogu... To sam bukvalno htio da kažem, da se nadovežem. Da, to je problem sa veštačkom inteligencijom. Neko mora da se reguliše, jer tu zaista je podložno manipulacijama opasnim po život ljudi. Mislim, i dan danas, trenutno može, a za 5, 10, 15 godina, ko zna kako će izgledati to, ta vrsta obrada, digitalna obrada, tih, bukvalno neko može da nalepi vašu sliku na video i da izgleda kao da ste vi rekli nešto što niste ili da ste delali, da ste učinili nešto, neki zločin. I to je jedan onako fin način za obračunavanje sa neistomišljenicima. Čini mi se da je to je jako opasno. I to je nešto što je tek u početku, kako bih rekao, tek ta tehnologija veštačke inteligencije ovakva kako na internetu, kako sad poznajemo, nije toliko stara. Tako da, kuda to može da ide, u kojim pravcima, i ima dosta filmova o tome zapravo. Ali ono što je isto, recimo, meni zanimljivo, čega se bojim donekle, je rebrandiranje prošlosti, u stvari. Zamislite to, recimo, za 20-30 godina. Tako će tehnologija da postoji, verovatno, pretpostavljam, u tom smeru sve ide, da će neki istorijski događaj moći arhivski da se rekonstruišu i da će to jedan haos potpuno nastane. I ovako je haos, šta je stvarno bilo, šta nije. Zamislite još kad se ta komponenta uđe u priču. Nećemo tu temu da otvorimo. Nemojte dajte ideje. Dobro, sad bez sve šale, ovo... Ni Orvel u 1984. kada gledamo sve segmente ovoga filma, verovatno nije mogao da zamisli. Dokle ta zloupotreba može ići? Ja ne znam da li možemo da slutimo granice te zloupotrebe. Mislim, primjer radi manipulacija, mislim, može da bude iz različitih pravaca. Evo ovo što ste sada spominjali, moj najveći strah, pričamo o strahovima, jel? Tehnologije, jeste da ćemo imati potrebu da budemo lični dokumentaristi. Zašto? Pa upravo zbog ovog mešanja i rebrandiranja, kako ste rekli, ali zapravo rekreiranja prošlosti. A to je da ću ja biti možda u prilici izložena tehnologiji za koju, nažalost, mislimo da je nepogrešiva. To je isto jedan od, mislim, kako bih rekao, pogrešnih premisa. Da mislimo da je jedna tehnologija prepoznavanja lica ili, kao što smo gledali u filmu, prepoznavanja emocija. To je isto, to je tek problematično da mi možemo na osnovu izraza lica da utvrdimo čije je ekspresije ili mišiće i ostalo, da mi znamo da li je neko neraspoložen, spreman za tuču, za otkaz ili tako nešto. Mislim, to je tek problematično, zato što ćemo mi se tek uklopiti. Mi se baš dičimo što smo nekako jedinstveni, posebni u ovome ili onome. I sad ćemo sve više i više da ličimo jedni na druge da bismo se uklopili u to šta je, kako se čovjek smeje, ali kako je čovjek ljut i kako je čovjek nezadovoljan i kako se ponaša recimo i na aerodromu. Nije to sad ovo neka revolucionarna, mislim, situacija da ovo prepoznavanje emocija postoji. Postoji ono i nekim drugim sistemima, ono se ispituje. Odavno, onog momenta kad je to zaživjelo, to je IHH već isprobano na ovaj ili onaj način. Znači, jedan od mojih strahova jeste da to će postati tako da ćemo mi morati da dokazujemo da smo određenog dana, u određeno vreme, evo primjer radi, da smo bili ovdje. Mi ako nemamo neki dokaz svoj, a opet i pitanje da li smo mi možda baš ti koji smo napravili fake video,
da ćemo onda snositi posljedice toga. To je ono što kamere nisu uvek pouzdane. Kako, da, zato što mi je pričala jedna gospođa za svoju unuku koja je jako malo dete, koja je rekla da se nešto dogodilo, pitala imaš video. Znači, već nove generacije počinju da razmišlju u tom pravcu. Da. I šta mi sada, proveli smo hiljade godina da stvorimo tu sofisticiranu tehnologiju koja će nas zapravo uništiti zato što mi koristimo sami protiv sebe. Pa da, mislim, ja sam se između ostalog nagrala u filmu da ima... Potpuno kontrolisano društvo vodi stvaranju robota, zaista. Sada ostavimo na trenutak ljudska prava po strane, ali robotizacija društva. Pa, prvo sam se zbunila, nisam znala da postoji taj izraz, možda je na kineskom ili to stvar prevoda kuvane žabe. Ali to jeste to. Mi smo malo po malo sada počeli da se navikavamo da je to nešto uobičajeno. A ovo što je između ostalo i Uroš govorio, a to jeste da smo mi zaboravili onaj prethodni korak, a to je čemu to služi. Mi smo nekako počeli da podrazumevamo, pošto je tehnologija vrlo dostupna, i sve je jeftinije. Slušali smo priču o tome kako se koriste kamere, ali kako smo sada svi možemo da se bavimo nekako dokumentarnim filmom, koji će, mislim, ako ispunimo jedan ili 1001 uslov, možda biti prikazan na nekom festivalu. Ali mogli bismo to da uradimo. Znači, tehnologija je toliko dostupna i baš zato što je to dostupno, mi smo počeli da tako zaljubljenički je koristimo. Bez onog prethodnog pitanja čemu to služi. Znači, ako mi ne znamo, to je ono jedno prosto detaljno pitanje, a što? I ako mi ne znamo, to je odgovor na što, a nažalost će, mislim, ili na sreću, ali samo nažalost, zato što nema efekta, će se ispostaviti da suštinski zapravo taj odgovor što nije argumentovan. Mi nećemo naći jasnu vezu između videokamere i suzbijanja kriminala. Pre svega zato što ne odnosi se na sve vrste kriminala. Onda nećemo naći vezu da sve te masovne obrade, kao što je videonadzor, ono na kraju pogađa, kako se obično kaže, poštene građane i loše kriminalce. Znači, oni koji su se snašli, oni neće biti pogođeni. A to nije poenta, jel? Znači, nije, mislim, jedan sada od testa demokratije jesu olimpijske igre u Francuskoj. Francuska je donela zakon da će uvesti video nadzor, tehnologiju prepoznavanja lica sa ograničenim rokom trajanja. E sad, ajmo da vidimo, ja mislim da to da li je kraj 2025. godine, da bi ustanovili da se nešto desilo, da bi mogli da rekonstruišu događaj. Hajde da vidimo da će od tog kraja 2025. Mislim da je to taj datum. Nisam provjerila pre nego što sam došla ovde. Nažalost, izvinjam se. Da li je to da mi kažemo evo sad su odustali od toga. Jer mnogo je teško kada vi vidite kako to sjajne rezultate daje, ima svoj efekat i da vi kažete evo ja više ovo neću da koristim, ja ću da se vratim vrednostima zvanih ljudska prava, slobode i ostalo. Ja ću to da ukinemo. To će biti veliki test. Za Evropu celu. A da li idemo u pravcu ka Kini ili nekom drugom? To? Mislim da će sigurno postojati razlike još dugo između Evrope i Srbije s jedne strane i Kine u smislu nivoa invazivnosti, opsega nadzora i načina na koji se on može kontrolisati i preispitivati. Okay. Ali mislim da je važno da uočavamo sve te signale promjena koje mogu da nastupe na vreme. Da bi se to uradilo, uvek je lepo pogledati gde smo sada, a gde smo bili pre 10 godina. Jer sa tim vremenskim otklonom unazad od 10 godina lakše možemo da naslutimo, nagovestimo gde možemo biti za 10 godina u smislu nekakvog trenda. Pre 10 godina ja sam gledao seriju Person of Interest koja mi se onako izgledala mi je kao sada imamo znači, masovan nadzor nad ulicama, kvadratiće sa oko lica, prepoznavanje gdje se može neko nalaziti, telefon prislonjen uz drugi da bi se klonirao, uzeli podaci i to sve. I tada mi je to delovalo kao, wow, ovo je sada nategnuto. Ali, eto, vidimo da se nešto razvije u tom pravcu. Knjiga i film, Krug, također su zanimljivi za gledanje.
mada knjiga je bolja. Ali hoću da kažem, agregacija podataka na jednom mestu od kompanija je jedan signal da stvari mogu da idu u pogrešnom smeru i zbog zloupotrebe i zbog ove vrste, da kažem, korporativnog nadzora. S druge strane, imamo i ovaj nadzor koji sprovodi država svojim resursima, a plašim se da je nadzor u kombinaciji jednog i drugog zapravo najdalje otišao tamo u Kini i zbog toga je to društvo ipak drugačije od ovoga gdje se Evropa trenutno nalazi, jer taj konglomerat države i državnih korporacija ili državno-sponzorisanih korporacija je ipak mnogo složeniji, gdje je možda i cela funkcija tog korporativnog sektora jeste da omogući infrastrukturu za nadzor. Hoću da kažem, treba pratiti to, svaki novi signal u smislu povećanog nadzora treba staviti u kontekst toga kako društvo želimo i da li taj element, mali element nadzora koji nam se čini sićušan i onako bezazlen, možda doprinosi jednoj većoj slici da zapravo idemo ka nekom društvu masovnog, još masovnijeg nadzora. Pa idemo li, ako, ko će tu popustiti? Država? Verovatno ne. Možda pod pritiskom da ostavi nekakav prostor za ljudska prava. Privatne kompanije ne. Microsoft, Apple, Google, koji imaju interes sticanja kapitala na taj način što kontrolišu naše navike i naš život. I onda nekako ne vidim svetlo na kraju tunela blizu. Sve ste rekli. Pa ne, zato je bitno praviti pritisak uvijek. I u javnosti. I zato društvo korumpira odsustvom pritiska na njega. Kada ugušite svaku vrstu drugačijeg mišljenja, kada te glasove koji ukazuju na neke probleme društva, ako njih pokušate da učitkate, onda to ide u katastrofu. Tako da, zato je bitno ne odustajati i konstantno vršiti pritisak na razne načine. Ako samo mogu da se dovežem, mislim, ja bi se baš složila s ovim, pogotovo što, evo sad u ovom filmu, kada ga gledamo, mi ne možemo, a da se ne divimo hrabrosti te žene i drugih porodice, jer to je stvarno nešto, pa čak i oca koji uprko svojim verovanjima odlazi, on je tako odrastao, on je tako negovan, u takvoj sredini, mislim, učen, jeli? I on ipak dolazi i bori se za nešto za što misli da je vredno. Ja mislim da to neviđena hrabrost. I mislim da je priča o takvim ljudima istovremeno i motivacija za nekog drugog ko možda nije tako hrabar. Jer oni u ovoj priči ne bore se samo za svoju priču. I to je uvek, mislim, kad pričamo o nekom aktivizmu ili za ljudska prava, onaj ko misli da ima hrabro za to, on što više, mislim, ima neku vrstu i odgovornosti. Zato što ako već mislimo da to imamo, onda mi treba to da uradimo možda čak i korak više i za one koji tu hrabrost nemaju. Vi ste rekli, stepen nadzora će možda i u Evropi biti veći i možda ćemo se neki način približavati Kini, što se meni ne sviđa kao odgovor, ali je verovatno neminovnost. Ali taj sistem, kako se zove, socijalne kredite? Inženjeringa ili u stvari socijalne kredite, da. Znači, vi živite tako što dobijate bodove gde sve se zabeleži u vašoj karti, jedan softver i onda država kontroliše da li ćete jeftinije dobiti, da li ćete dobiti što piće za uši, ne znam, nešto. Pa svojim ponašanjem kupujete sebi komfor. Mislim, to bi bilo tako uprošćeno. E sad, to što smo, to je svojim ponašanjem, ali ovo je svojim unapred određenim ponašanjem i kupujemo komfor. Mi to suštinski na neki način i sada radimo. Mislim, samo što mislite ovde uzvaničeno ili kako? Pa ja mislim da radimo. Na društvenim mrežama vi ćete sve manje i manje imati situacije sučeljavanja stavova, jeli, argumentovanog. Mi ćemo ili imati negiranje... Ne, da li ste na Twitteru? Pa ne, ukinula sam ga. Ukinula sam ga zato što sam shvatila da mi je vreme dosta bilo kontaminirano takvim sadržajem. I onda mi je posle hakovan nalog i onda sam rekao, pa dobro, eto, to je još jedan razlog zašto ne treba da budem. Ali žao mi je zato što ja tako onda propuštam neke druge stvari, ali to sam odlučila da će to da bude moja zona komfora. Ali šta je ono što imate? Imate ili ignorisanje postojanja suprotnog stava, što je jednako bez veze, imate suprotan stav koji se
koji se poništava vređanjem, što je jednako nekonstruktivno, što je više destruktivno i jaz se samo povećava. I vi nemate konstruktivne rasprave, znali se mi i ne znali se mi. I zato što nema toga, kako mi da dođemo do nekog zaključka da je, ne da je neku pravu, nego da je neka ideja bolja od druge, a ne da je, mislim, mi se svodimo na to ko je rekao, jeli, a ne šta je rečeno. To je, mislim, meni, mislim, lično mi je to, jeli, ovaj, problem. Ali dokle god to ne promenimo, e sad, to bodovanje, videli smo, jeli, koliko situacija može da vam smanji bodove i koliko malo situacija može da vam poveća ovaj bodove. Ali to je igrica koju mi, nažalost, volimo da igramo i u nekim drugim sferama, samo što smo ovde sad stavili, ajde sad da se igramo. Jeli? Pa ćemo na kraju možda da glasamo koga ćemo da izbacimo iz zgrade. Mislim, sad možda sam previše distopična, ali mislim, nažalost, nekako, ukoliko se ne urazumimo, mislim da je to, mislim da ćemo preći granicu koju nećemo da vratimo iz jednog ili drugog razloga, zato što smo zaljubljenici, zato što vidimo veoma jasan lukrativan interes. Mislim, i politička kontrola je lukrativan interes. Mislim, i ona u pozadini ima to. Nije to sad samo stvar moći. Ako mogu samo da se nadovežem, mislim, i ovi primeri sa prosto ljudima koji nadziru ili kamerama koje nadziru, jesmo li bacili đubre tačno određeno vreme, parking ulici, mislim, to su sve razlozi zbog kojih sam i ja inače frustriran stanjem u Beogradu, na primjer. Dakle, prljavštinom i parkingom, je li tako? Dakle, to je nešto što adresira jednu stvarno ljudsku potrebu za redom. To je poenta, za redom. Očekujem u kvartu neku tako? Gospođu koja će mi reći... To je sada stvar što... Vaš pas nije obavio sve na vreme. Nisu ti programi došli ni otkuda, već su oni jednostavno jedna manipulacija, jedna podvala da ljudima zadovolje određenu potrebu, a to je za skladom, za redom, za predvidivošću, možda da odgone njihove strahove od toga da što je, ne znam, okruženje nebezbedno, je li tako? I onda se na bazi takvog jedne manipulacije koja je onda pojačana naročito u društvima gde postoji jedna partija, onda se mnogo lakše uvedu takvi sistemi koji zapravo, osim što verovatno ili ne obezbede neki red, mislim, sigurno ima manje ljudi koji bacaju đubre kada ne treba, je li tako? Ali nadgradnja nad takav program jeste ova vrsta političke kontrole. Ali uvek postoji način. Moji prijatelji su bili u Japanu i jedan od načina se ne generiše toliko smeće da nema toliko kanti za smeće. Smislili su da sami nosite svoje đubre sa sobom i onda shvatite koliko toga imate, pa onda malo manje i koristite. Dakle, uvek postoji način, da li ćemo se složiti da to ne bude tako što ćete govoriti za svog komšiju da je loše uradio juče to i to u toliko i toliko sati. Naravno, to je potkazivačka kultura, mislim, ali ne u onom smislu prijavi problem, prijavi društveni problem. Ili, mislim, naravno da ću da prijavim neko nasilje u komšiluku, naravno da ću takve stvari da prijavim, ali ovo je već jedna vrsta stvaranja preduslova za jednu centralizovanu kontrolu. Ovde se zapravo, čini mi se, još jedna... Možda i u nekom svakodnevnom jeziku postoji ta jedna podvala, eto, mi svi znamo sve o svakome. U ovakvim sistemima nije baš da svi znamo sve o svakome, već neki znaju poprilično sve o nama. Što znači, postoje tu onda jedna, opet, odnos moći na bazi raspolaganja podacima, odnosno informacijama o drugima. Da li onda to guši umetnost? Šta konkretno? Takva situacija u društvu gde imate robotizovane ljude. Ko će onda biti kreativan? Ko će se usuditi da istupi? Naravno da guši. Naravno da ideje nekako nastaju kad se opušte. Teško mi je da zamislim da ja, recimo, radim na svom filmu u tako ekstremnim uslovima, ali čak i u tim uslovima postoje autori koji se bore protiv toga jednostavno, na razne načine. Imali smo pre dve godine film, više, pardon, za vreme pandemije je bilo, Silent Voice, koji je režirao reditelj
čije ime i dalje ne znamo. On pod pseudonimom je režirao taj film. Pseudonim, možda da ne izgovaram čak ni pseudonim, ali film je zapravo o tome kako u Čečeniji tretiraju homoseksualce. Na neki način. I dosta je i autobiografski i, ko bih rekao, čak i kada imate užasne pritiske države, nađe se način da neki umetnici jednostavno se ne slome pod tim pritiskom i da onda filmom ili nekim drugim delom, knjigom, ili na neki način daju do znanja svetu šta se dešava. Ali naravno da je u tako ekstremnim uslovima takih ljudi manje koji su spremni na to. I naravno da se... Pa, ne znam da bi išao toliko daleko, ali mislim da ljudi kojima je cilj isključivo održanje vlasti zapravo preziru umetnike. Uvek je tako kroz istoriju bilo, da, jeste. Kreaciju, da. Kreaciju, tako je. Kreativnost. Raznovrsnost ideja. Zato što ugrožava na neki način. Da. Zato što vas tera da se preispitujete. Pa preispitivali svoje stavove, pa i vrednostne, mislim, ako postoji taj sistem vrednosti, jeli, ako, mislim, ne govorimo o nekom poremećenom sistemu vrednosti, da, ja mislim da su to ti totalitarni sistemi, oni zaista ubijaju kreativnost. Ali ono što je problem jeste što ne ubijaju oni samu kreativnost, nego oni imaju onaj efekat, jeli, kako se zove, Dopplerov efekat, jeli, da oni kasnije ubijaju umetnika koji ubije umetnika u sebi i u nekom drugom. I to je ono što je, mislim, opet se vraća na tu autocenzuru, ali to zaista jeste jako veliki problem kod tih posljedica takvih sistema. Sad imamo, Kina je usavršila tehnologiju nadzora, ako mogu to tako da kažem, ali imate ideju koja je planetarna da nadzor treba da se pooštri. I ide se u tom pravcu. Da, da. Pa zato što mi koketiramo sa dve vrednostne stvari. Znači, jedna je privatnost i ljudska prava. Mislim, privatnost pa ona druga prava. A druga je bezbednost. A bezbednost je postala roba. Znači, to je nešto što čime mi trgujemo. I sada, to zapravo nije bezbednost, nego osjećaj bezbednosti. I taj osjećaj bezbednosti je varljiv, jeli? I lako možemo da manipulišemo njime. I sad, kad nadzor u Evropi baš onako olako, mislim, zdušno se prihvata kada je reč o nekom međunarodnom terorizmu. Zato što je to bauk, to je, mislim, naravno da je to strašno, ali to je mesto gde mi možemo lako da trgujemo. I onda kada pitate pojedinca da li ste vi za bezbednost ili da li ste vi da se osjećate bezbedno i da li biste vi da uživate svoju privatnost, pa, mislim, nekako možda ni mi ovde ne bismo, bez nekih dodatnih definicija, tako nam je dato, mi bismo rekli, pa dobro, ja ipak hoću da se osjećam bezbedno. Jel? A to mi koketiramo, to nije ili-ili. Postoje, ovo što je Uroš govorio, to je to nijansiranje. Možda to deluje kao, ono što kažu sofisti, znači nije 100, ako je 101, onda je problem. Znači, ako je sve do 100, je, ali to jeste pitanje balansa. Nije ili-ili. I ta bezbednost, taj osjećaj bezbednosti, vi kad odete u neke zemlje pa vi vidite kako su kuće obezbeđene videonadzorom, električnim žicama i ostalo, vi se stvarno zapitate da li su ljudi toliko nebezbedni ili je to roba koja mora da nađe svog kupca. I ako je to roba koja može da nađe svog kupca, treba prodati to što se proizvede, mislim da banalizujemo to tako, ali treba to stvarno prodati. Kako ćete da prodate ako se ljudi osjećaju bezbedno? Morate da napravite potražnju. To jeste, imali smo još jedan dokumentarac gde su vlasnici neke kompanije koja je upravo prodavala kamere za prepoznavanje lica, zapravo nekakve softvere. Kada su ih intervjuisali, izjavljivali, pa da li želite da vam dete bude bezbedno kada ide u školu ili... I zamislite osobu koja kaže ne želim da mi bude bezbedno. Da. Ako govorimo već o školama, naročito nakon prošlog maja, ta vrsta argumentacije se sve više može čuti i već su i neke škole i lokalne samouprave u Srbiji počele da nabavljaju opremu za videonadzor koje čak imaju karakteristike za prepoznavanje lica. To nije zakonito kod nas.
Pa ja bih voleo da se oglase nadležni malo detaljnije i da daju definitivan odgovor na to pitanje. Mi imamo koje zakonsko rješenje za korišćenje tih kamera za prepoznavanje lica, ne, ali tako? Pa znači, samo je pojenta u tome da se utvrdi svrha i pravni osnov, da se jednostavno kaže da li to škola sme da nabavi ili je to možda samo lokalna samouprava nabavila, ali da bi MUP time raspolagao za svoje potrebe. Znači, potrebno nam je jedna vrlo detaljna, ajde da mi potrebujem možda slobodni izraz istraga o tome, ali jedan nadzor koji bi prvo utvrdio šta je sve od toga prisutno, nabavljeno, stavljeno u funkciju, ko tome ima pristup i da li uopšte to na kraju krajeva ima bilo koje uporište u pravu domaću. Ako mogu samo da dopunim, dakle, to igranje, skoketiranje sa potrebom za bezbednost i ovo kažem i kao roditelj, naravno da želim da mi deca budu u školi bezbedna, ali ako će to da izgleda tako što će škola da nabavi sama opremu za prepoznavanje lica, nisam siguran da sam spreman da prihvatim to tako i da kažem da izvolite. Ali mislite da ljude znaju zapravo o čemu se radi, da je šira javnost upoznata i da shvata mogućnost zloupotrebe, koliko je ta mogućnost zloupotrebe? Zloupotrebe su toliko jednostavne i na mnogo banalnijim materijalima koji sadrže lične podatke od papira u nekim arhivama, pa do bazi MUP-a i sada na bazi prethodnog iskustva sa zloupotrebama u javnom sektoru kod nas i na bazi toga da naša sudska praksa je poprilično nepostojeća, ako mogu da kažem, da sankcioniše takve zloupotrebe, ja stvarno onda sam dodatno zabrinut da tako olako prihvatim da to može onda i sa nekakvim podacima koji su zapravo intimni i čak i otkrivaju i dosta više o nama, plus kada uvedemo i tu kategoriju da se radi o deci, mislim da onda posebno postaje problematično. A pošto se bližimo kraju emisije, nekako sad zaključujem iz svega ovoga što smo rekli, koliko je onda poverenje to građana u državu i države u građane? Ili smo mi sada da preskočim? Ne. Pa ne znam što da kažem. Koliko je države? Države generalno. Pa ne, evo sada mi u Srbiji možemo i o tome, a možemo da pričamo i globalno, ali očigledno to pitanje je neminovno ako nas stavljaju pod toliki nadzor. A i disciplina je uvek za države, disciplina građana za države je uvek važna. Nadzor i disciplina služe u stvari da bi na neki način održali lažno poverenje, ali pod navodnicima kažem. Zato što... Kako ste rekli, od 98% ljudi, to je nemoguće. Mislim da je to nemoguće u bilo kom društvu. Da je to jednostavno... Što kaže Nevena, 90%, ne verujem ni sam se. Ne mogu da kažem da ću sutra uraditi baš onako kao što sam danas rekla. Ali to je, da, zavisi od metodologije, od toga da li su ljudi smeli zaista da kažu šta misle. Pa da, ili je frizirana, ili nisu smeli da kažu šta misle, ili je frizirana anketa, ili nije ga ni bilo, da, ko zna, mislim. Ne znam, poverenje mora se zaslužiti na neki način. Ako vas neko obmanjuje konstantno, kako možete mu verovati? Često razmišljam, mislim, ne bih želela da budem sad nekako samo da kritikujem ili da imam neki negativan, mislim, stav, a opet nemam rešenje. Ne mislim da je to na individualnom nivou, stvarno ne mislim, zato što mislim da na individualnom nivou ne može se puno postići. Ali spomenuli smo u jednom momentu veštačku inteligenciju, jer ovo je zapravo jako puno ovog nadzora, pogotovo i emocije, ostalo je zasnovano na nečemu što mi zovemo veštačka inteligencija. Ali ja bih se nekako složila sa izjavama koje daje istoričar Harari, koji baš priča nekako da mi nismo spremni za to. I kako on zapravo vidi neku mogućnost promjena, jeste da stvarno mislim da svako od nas na pojedinačnom nivou treba da izabere neko polje koje će biti njegovo polje u kom će moći da se, da ide, da pređe neke granice. Ne možda da se bori do kraja, ne znam ni šta je kraj, jeli? Svemir, nema kraj, ali da počne. Neka to bude umetnost, neka to budu prava, neka to bude zaštita životne sredine, ali neka niša mora da se nađe. Zato što, pričali smo za Twitter nalog, jer ta izloženost tim informacijama mene čini potpuno nesposobnim i potpuno me
kako bih rekla, demotiviše da se upustimo bilo šta, jer ja ne znam šta je da od toga da izaberem. A fizički ne mogu da budem u stanju da pročitam ili da se informišem o nečemu, bilo kako dublje, pa makoliko uska tema bila u toku dana, od tog mnoštva informacija. I sad ta kontaminiranost tim informacijama nama nameće opciju, rekla sam, uvijek postoje dve varijante i ko zna koliko varijacija između, jeste da budemo površni u svemu i da zapravo ne znamo ništa ni o čemu, nego eto, to smo čuli, ovaj optužen, ali ne znamo da je ono oslobođeno, ali ne znamo da je to zapravo bilo neko pogrešno ime, nego smo to zapamtili, ili da budemo na neki način fah idioti i onda se upustimo u jednu temu i u tome plivamo. I ja nekako sam izabrala ovo drugo. Mislim, na neki način moram da, mislim, iako, eto, malo iskočim iz neke oblasti, jer prosto ne mislim da sam u stanju fizički, a verovatno ni mentalno, da pokrijem sve. I mislim da je to rešenje. Ne da budemo fah idioti, ali da svako nađe neku svoju oblast u kome se osjeća udobno, a koja ga žulja i koji želi da promeni i da počne malo po malo. I mislim da to, jer je to onda vrednosno. I onda ne zato što se to super plaća ili zato što tu ga nema nikog ili zato što to svi rade pa ću ja, nego nešto vrednosno da nađe i da napravi promenu. Kao i oni u filmu. Jeli? Ova novinarka je našla nešto vrednosno. Ona nije prestala da piše. Ona je pisala pod pseudonimom, pa su oni, zahvaljujući analizi njenih rečenica, shvatili da je to njen stil. Ali ona je ipak nastavila. Mislim da je to, stvarno, ja mislim da možemo da nađemo inspiraciju i u takvim osobama koje su hiljadama kilometara daleko od nas. Pa, da završimo nekako ovu emisiju. Početkom je bila budućnost slobode program. Mislim, kakva je budućnost ako učinimo se ovako? Mora se naći neki izlaz i dobra mera između onoga što država radi građanima i onoga što građani žele od države i koliko će dopustiti. To pitanje poverenja je interesantno. Mislim da nije zdravo društvo ako imamo blanko poverenje u naročito organe represije. Ja mogu da imam dobronameran odnos prema državnom organu, da ostvarim neko svoje pravo ili da će da urede neku moju četvrt, da će zasade drvo ili da će da prekontrolišu na carini nekoga na kvalitetan način. To može da bude neki moj osnovni princip da ja neću sad po defaultu da sumnjam da su oni nešto loše uradili. Ali isto tako mislim da osnovna postavka treba da bude da preispitujemo te procese i namere države koji žele da uvedu više kontrole u društvo. I mislim iz toga se rađa jedan mislim, zdravo tkivo društva koje je zapravo društvo slobodnih ljudi koji zapravo se i međusobno organizuju i kontrolišu. Ja mislim da bez tog organizovanja i kontrole od dozdo, znači od strane građana, mislim da nema baš mnogo svetle budućnosti, koliko god da nam onda država bila u stanju da nam jemči bezbednost, sigurnost ili neke druge te stvarne potrebe. Ali ako je to ono što se kaže gomila izbacivača, a prazan klub, to onda ničemu ne služi, je li tako? Hvala mnogo na učestvovanju u ovoj emisiji. I na kraju da podsjetimo da je građanska neposlušnost urođeno pravo svakog građanina. Ukoliko je se on odrekne, on prestaje biti čovek, rekao je Mahatma Gandhi. Pa da razmislimo malo i o ovome, a vidimo se u nekoj drugoj priči o priči.